Prinuđen sam čak da pozovem i neke mlađe kolege koji su još uvek u službi da malte ne alkotestiraju molera pre nego što se popne na merdevine. Šta je bitno u toj priči? Bitno je da ih komšije do tada malte ne nisu ni poznavale. A ova žena, mučenica, ona je trpela svog muža koji ju je tukao. Policija počinje da istražuje detaljno Jovanov i Ankičin nestanak. Supruge su za čuvanje i da se vodi računa o njima, a ne da se tuku i da se omalovažavaju. Ona je uzela držalje za sekiru i da počnemo sa suđenjem u odsustvu. Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jednu, ali bukvalno čudnu priču. Zapravo, ja ne znam kako da je definišem, pre svega nestanak jednog čoveka. Ili da počnemo kako je pronađen taj čovek. Ili da počnemo sa suđenjem u odsustvu. 2016. godine Zrenjaninski viši sud je pokrenuo jedan vrlo zanimljiv slučaj suđenja u odsustvu jednoj ženi koja se zove Ankica Petrović i koja je optužena za lako ubistvo, gde je predviđena kazna po članu 113 od 5 do 15 godina zatvora. Međutim, Ankice nema. A zašto nema Ankice? Zato što je Ankica u jednoj sasvim drugoj zemlji i jednostavno nije imala uopšte nameru da se pojavi pred tim sudom. A ko je uopšte ta žena? Ta žena je rođena 1955. godine na severu Banata. Bila je udata u okolini Kikinde, u jednom selu koje se zove Bikač. Tamo je u braku u kome je živela, rodila i nekoliko dece. I ta deca su uglavnom otišla trbuhom za kruhom u zapadnu Evropu. Imala je ova žena više dece. Koliko tačno dece, to sada nije ni bitno, jer na kraju krajeva i ljudi koji su je poznavali kasnije iz neposrednog susedstva i okruženja nisu bili sigurni koliko je Ankica imala dece iz prethodnih brakova. Za jedan brak sigurno znaju, ali nisu bili sigurni da li je pre toga Ankica imala još jedan brak sa jednim čovekom, kako se pričalo kasnije, i možda je, kako kažu, i iz tog braka imala neko dete. Sada da ne ispadne Ankica je te ovo, te ono, rekao sam, Ankica je rođena 1955. godine i ona je samo završila 4 razreda osnovne škole. Nije išla ni u srednju školu, nije imala nikakvu kvalifikaciju. Ankica je bila dete iz romske porodice. Nije imala srećno detinjstvo. Živela je u veoma oskudnim uslovima i u siromaštvu. I najverovatnije zbog tog siromaštva kasnije njena deca su otišla na rad u inostranstvu. Mnoga od njih se nikada više nisu ni vraćala, u smislu da dolaze za Kikindu, ali ćerka jeste. Ćerka se udala u Kikindi, u Bikaču, i ima svoju porodicu, ali i ona živi i radi u Beču kao i njen brat. Sada, šta se dešava dalje? Ankica je u braku provela, pa slobodno mogu reći, 20 godina života i odlučila je da se razvede od prvog supruga ili od drugog supruga. Najverovatnije zato što se zagledala u jednog lepog majstora i odlučila je da počne s njim jednu romansu, a kasnije je sa tim istim čovekom stupila i u brak. Taj čovek se zvao Jovan Petrović. Jovan Petrović je isto romske nacionalnosti, važio je za dobrog zidara i dobrog majstora, posebno je važio za čoveka koji je ekstra malterisao, zvali su ga najpoznatiji preduzimači koji su organizovali zidanje kuće u fazonu ključ
u ruke i tome slično. I Jovan Petrović je radio kao građevinski radnik. Nije poznato da li uopšte je išao u školu. Zna se da je išao prva 2 razreda osnovne škole, ali da li je završio kasnije još koji razred, to nije poznato. Inače, kako bih najprostije rekao, i Jovan Petrović je iz višečlane romske porodice, koja je uglavnom u njegovoj mladosti i u detinjstvu živela od nadničarenja. A nadničarenje uopšte nije bio način koji je mogao da obezbedi sigurnu egzistenciju dece, a posebno ne školovanje. I sada roditelji su bili srećni ako uspeju da tim svojim nadnicama othrane svoju decu, da im kupe najosnovnije stvari, obuću, odeću i eto, govorili su: sine Jovane, trebao si kao naš čukundeda da učiš zanat, da budeš kovač. On je pravio najbolje sekire i najbolje plugove. Međutim, Jovan nije hteo da se bavi kovačkim zanatom, niti potkivanjem konja, a na kraju krajeva vremena su se menjala posle Drugog svetskog rata i konji su ispali iz mode. Kupovali su se traktori, posebno u Banatu, gde je živela ova romska porodica Petrovića. Jovan je inače rođen 1948. godine. Imao je i on svoj brak pre nego što je upoznao Ankicu. Iz tog braka ima nekoliko dece koji su kasnije takođe otišli trbuhom za kruhom u inostranstvo. Uglavnom je u pitanju Austrija, Nemačka, Italija, Švajcarska. I sada, to je opšte poznata priča, deca su se snašla, otišla su, uglavnom su se oženila ili udala, i Ankičina, a i Jovanova. I Ankica i Jovan 1997. godine odlučuju da započnu zajednički život. I ono što je interesantno, čim su počeli da žive zajedno, odmah su se i venčali. Jovan je rekao: Ankice, ja tebe toliko volim, ne želim uopšte da ti budeš neka žena koja živi sa mnom, a da nema moje prezime. Tako da Ankica ubrzo postaje gospođa Petrović i počinju da žive u jednom prigradskom naselju u Kikindi. Sada, šta je bitno u toj priči? Bitno je da ih komšije do tada malte ne nisu ni poznavale. Kada su se doselili u kuću u kojoj su živeli, to je znači ulica Vodice broj 5, okolne komšije kažu: mi smo ih prvi put videli. I za Ankicu i za Jovana kažu da su bili vredni ljudi i da su bili bez posla. Živeli su samo od nadničarenja. Jovan radi građevinske poslove, Ankica odlazi tamo da radi neke poljoprivredne poslove, da li branje kukuruza ili branje paprike, jer mnogi koji ne znaju, taj deo Banata je poznati po tome da ima nepregledna polja pod paprikom. I ona je išla da radi, da nadničari. Kada ima posla u toku zime, trošili su ono što su uštedeli, a nekada su, bogami, bili prinuđeni da zovu svoju decu u inostranstvu kako bi im poslali koji evro, kako bi prekrpili i prespojili ono od prvog do prvog. I sve je to po meni okej, normalna priča. Međutim, šta nije bilo okej u ovom braku? To je da je Jovan, kao i mnogi dobri majstori, bio alkoholičar. Ja ne znam zašto majstori smatraju da je to neki statusni simbol, u smislu ako ste dobar majstor, a niste alkoholičar, kao da niste majstor. Mislim, ja ne znam ni jednog stolara koji nije alkoholičar, prosto ne znam ni jednog molera koji nije alkoholičar. Doduše, znam par električara koji nisu alkoholičari, jedan od njih je i moj otac. Ne znam u čemu je fora. Pazite, čovek je moler, kreči, mrtav pijan se popne na onim merdevinama, padne i ne da mi uneredi stan, nego, mislim, moram da zovem hitnu pomoć, to mi se 2 puta desilo. I sada imam stalno stres kada pozovem molera da kreči moj stan i prinuđen sam čak da pozovem
i neke mlađe kolege koji su još uvek u službi, da malte ne alkotestiraju molera pre nego što se popne na merdevine. To vama možda sada deluje smešno, ali s obzirom da sam privilegovan po tom pitanju, moram da se snalazim kako znam i umem. Jer 2 puta sam zvao hitnu pomoć jer se moler prosto razbije. Jer je mrtav pijan. A ne deluje mi pijano dok ne počne da se vere uz te merdevine. Prosto ne mogu da verujem. I zašto ovo pričam? Kasnije sam čuo, sretnem recimo neku gospođu tu iz kraja i ona kaže: braco, moj Mika je bio kod tebe, krečio ti je stan. Ja kažem: pa jeste, bio je, šta je problem, platio sam mu. Ma kaže, on kaže da mu nisi platio, a znam da je svratio tamo kod Stevice i da je popio sve pare i češćavao je konobaricu. I ne samo što je to uradio, što je iščešćavao konobaricu i što je možda štipnuo, pipnuo ili ne znam šta već uradio, nego otišao i gospođu Maricu je odvalio od batina. Čim ga žena pita: jeli, čoveče, bio si da radiš ceo dan u nadnici, gde je lova? E sada, da bi on odbranio sebe, kako nije kockar, kako nije alkoholičar, on uhvati i premlati ženu. I umesto ona odmah da pozove policiju, da se ne bi smejale komšije, da ne bi deca bila izložena nekom tamo podsmehu ili nekoj bruci ako rade u nekom radnom kolektivu, jer se to sve na kraju čuje, majke i ne zovu, nažalost, policiju, ne prijavljuju svoje bahate i pijane muževe, koji su, eto, majstori, i ovaj moler je tukao ovu ženu onim valjkom. Zamislite šta radi onaj stolar, doduše on je razveden, taj stolar koji mi je radio kuhinju, on je razveden i kao jakuza nema 2 prsta. I valjda su zbog toga svi razvedeni. I taj stolar Rende, koga znam, ekstra je dobar stolar, ali isto mnogo voli da pije i maltretirao je svoju suprugu i ona ga je ostavila, što je normalno. Zašto sve ovo pričam? Pa i u ovom slučaju, ovaj čovek o kome pričamo, Jovan Petrović, on je tukao svoju suprugu. Tukao je, i to vrlo surovo. 10 godina je ona trpela strašne batine. I to niko nije registrovao. U fazonu, ma to su tamo ta posla. Oni su Romi i nas ne zanima šta oni rade, nećemo mi sa njima da imamo posao. Nažalost, mnogi ljudi to tako kažu. A ova žena, mučenica, ona je trpela svog muža koji ju je tukao. Kako kasnije neke komšinice kažu, videle su kako ju je i vezivo za neku dunju. I ona je provodila po celu noć tako vezana u dvorištu u sred zime. Sad, tada niko to nije video, ali kasnije se mi svi setimo da smo nešto kao videli. A zašto to nismo prijavljivali? Da li iz straha u fazonu ma neće niko da se kači sa Romima ili tako dalje, mislim zašto da ne. Ja znam puno Roma koji su divni ljudi i na kraju krajeva ja se ne kačim ni sa kim, ali ako imaju neki problem ja im skrenem pažnju da budu malo manje bučni i verujte mi, uvek su mi izlazili u susret, nikada nisam imao ni jedan incident. Sada kada slave rođendan, normalno neću da odem i da kaže malo komšija prekini muziku, pa slavi neki drugi dan rođendan detetu. Ne. Ja sam fin prema njima, oni su fini prema meni, doduše ne srećemo se baš tako često, ali, Bože moj, ako trpi ceo komšiluk, trpeću i ja. Moramo da budemo tolerantni. Ali, da primetim da taj isti komšija Rom tuče svoju ženu ili ne daj Bože svoju decu, odmah bih zvao policiju. To budite sigurni. Jer džaba sva ova moja priča, ako bi ja gledao neka svoja posla i neću tamo da se kačim sa nekim Romima. Ja se ne kačim sa Romima, nego ja ne želim da ni jedno dete bude maltretirano i ni jedna žena. Jer možda taj pijani čovek, upravo u tom trenutku kada plače ta žena, možda on njoj lomi kosti, možda joj čupa jezik, kako ona ne bi prijavila nikome da je on maltretira tamo zbog neke švalerke iz kafane ili ne znam već čega. Ili možda zato što je izgubio novac na neku kocku.
Ne znam da li sam bio jasan, ali ne opravdavam komšije koje gledaju samo svoja posla. Jer moramo da shvatimo da u našem okruženju žive, nažalost, i ljudi koji nisu imali mogućnosti da budu školovani. I imamo žene koje su odrastale u takvim porodicama gdje je njima prosto normalno da muž tuče svoju suprugu, jer je možda i njen otac tako tukao njenu majku. I sada Ankica Petrović nije prijavljivala Jovana, Jovan je to zloupotrebljavao, tukao ju je sve više i više. I šta se dešava? Jovan Petrović je preko leta imao posao stalno. Išao je on da malteriše svuda po celom tom severnom Banatu, kao što sam rekao sa ovim preduzimačima, bio je jako vredan, ali je mnogo voleo čašicu. Kad dođe zima, on je faktički svoju ušteđevinu popio. Ono što je Ankica uštedela, što je išla da nadničari, to bi se brzo istrošilo, jer mora da kupi žena za zimnicu, za ovo, za ono, za ogrev, za svašta nešto. I kako je sada Jovan nadoknađivao taj nedostatak u novcu, jer nekada i deca iz inostranstva nemaju da pošalju, nije više sjajno ni u inostranstvu, a na kraju krajeva i ta deca imaju svoju decu. I sada oni umjesto da daju svojoj deci, oni sada treba da šalju mami i tati. Mislim, ne ide, brate, a na kraju krajeva, kao što sam rekao, i Jovan je imao decu iz svog braka, a i Ankica decu iz svog braka. I možda su ih ta deca i osuđivala na neki svoj način, što su se razveli od njihovih bioloških roditelja i što su počeli sada da žive zajedno. I ne mogu ja sada tu da kažem deca su u pravu ili nisu u pravu, ali generalno Jovan Petrović nije bio u pravu. Nije bio u pravu pre svega što je vršio nasilje nad svojom ženom. Nije bio u pravu što je svoje vredne ruke koristio za to kako bi zaradio novac, ne da da neki boljitak svojoj porodici, nego da se napije. Nije bio u pravu što je smatrao da je on uvek u pravu i da kao domaćin kuće žena treba da trpi i da ćuti. I šta je on radio? On je otkrio da u svom velikom dvorištu, a i oko dvorišta, ima malte ne pravi rudnik koji je njemu potreban za posao. A o čemu se zapravo radilo? Samo pola metra kada bi otkopao zemlju, nailazio bi Jovan na ekstra kvalitetan pesak, koji je bio i tekako potreban svim građevinskim preduzimačima kada krene sezona. I onda bi ih on zvao, on bi sa ženom kopao po svom dvorištu taj pesak, pravio bi čitave gomile, javio bi preduzimačima kada skupi recimo 10 kubika, oni to za jedan dan nakopaju, ovi dođu, odvezu kamionom taj pesak, isplate mu i tako su oni funkcionisali i zimi, da imaju za osnovne troškove. I naravno, po celom tom dvorištu bilo je kao da ste na nekom frontu, kao da su ono krateri od bombi, odnosno kao da ste na mesecu. Svuda te rupe od iskopanog peska. I bolje da je otvorio šljunkaru na kraju krajeva nego što se bavio tim molerisanjem, ali ništa ne vredi kada ste vi alkoholičari. Da je pronašao rudnik zlata, on bi sve to potrošio na svoje poroke. I kasnije bi svoje komplekse lečio tako što bi tukao svoju ženu. Tako je bilo i u novembru mesecu 2007. godine. Svakog dana je on tukao svoju Ankicu, jer stalno mu je prigovarala, ajde da sačuvamo neku paru, ide nova godina, da imamo za Božić, za novu godinu, a ide i slava i svašta nešto. I početkom decembra 2007. godine posebno je bio surov prema Ankici. I neke komšije kažu da su one čule i glasnu svađu, čak i Ankičinu za pomaganje. Međutim, niko nije hteo to da prijavljuje ni policiji, niti bilo kome, svako je gledao svoja posla. I odjednom je sve začutalo. Mir, tišina, tišina, prava tišina. Ni to nikome
nije bilo čudno što se iz komšijskog dvorišta više ne čuje galama, svađa i ona muzika, jer Jovan Petrović je znao da pusti Šabana Bajramovića, da muzika odzvanja po čitavom kraju. Ali šta se dešava u ovom slučaju? Ljudi se ne pitaju kako to više nema muzike iz dvorišta Petrovića i kako nema galame, svađe. Odjednom su se smirili. Sada, jednog dana Ankica dolazi kod svoje prve komšinice na kafu, kao ono, šta radiš tamo, Miro ili Zoro? Ona kaže, evo ništa, upravo nešto završila, neke kućne poslove, jesi li za kafu? Pa, mogla bi da popijem kafu, evo i ja sam završila neke poslove i eto, baš došla do tebe da vidim šta radiš. I onda sada one piju kaficu, ona pita kako je Jovan, jel u redu? I u tom trenutku Ankica kaže, kaže, ne znam, baš me brine da li je u redu, ne javlja mi se skoro mesec dana. Kako bre to, Ankice, ne javlja ti se muž skoro mesec dana? Pa gde je? Otišao je za Ulcin. Ja prosto i nisam sigurna da li je Ulcin u Hrvatskoj ili u Crnoj Gori, ali mislim da mi je rekao da ide za Crnu Goru i da tamo ide da radi kod nekih majstora. Treba da zida neke vikendice i kuće na moru. Pa jeste, kaže, Ulcin je u Crnoj Gori, ali čudi me da ti se nije javio. Jel ti imaš njegov telefon? Ma, kaže, Dileja pijana kada je odlazio, zaboravio je svoj telefon, nije ga ni poneo. Da li je sada kupio tamo neki drugi telefon, da li je to na nekom crnogorskom broju, ja to sada i ne znam, ali ode čovek na more kako bi zidao kuće i ne javlja mi se. Nije mi čak poslao ni 1 dinar odozdo. Eto, da nisam malo uštedela neku paru i da mi nije dete poslalo nešto novca iz Beča, ne bi imala da prezimim ovu zimu. Evo, dolazi i Nova godina, ne znam šta bi radila da mi dete nije poslalo novac. I ovo kaže, baš interesantno da je Jovan tako bezobrazan, sigurno je našao neku mladu kelnericu i troši novac, ovo je krenula na neku šalu, mislim, žene ko žene. A Ankica kaže, jeste, kaže, rekao je meni on jednom onako pijan da ima neku Bosanku, isto Romkinju, koja radi na Crnogorskom primorju, sigurno se on u nju zaljubio i zapalio je put Crne Gore. Pitanje je da li on uopšte dole nešto izida. Možda je on otišao da bi se ljubavisao i zbog toga se i ne javlja. Pa, kaže ova, ko zna, muškarci su to, na kraju krajeva, ti njega bolje znaš, sa njim si u braku, ne znam šta da ti kažem, ali vratit će se on tebi. A Ankica umesto da kaže, pa nadam se da hoće, ona kaže, ma daleko mu lepa kuća, bolje i da mi se ne vraća. Ova žena u čudu. I onda se po komšiluku pročulo da je Jovan zapravo otišao da radi u Crnoj Gori. A šta se dešava? U međuvremenu dolazi i par majstora koji su kupovali onaj pesak što sam vam rekao preko zime. Dolaze sada, kaže, ne možemo da dobijemo Jovana, treba nam pesak, jer pravimo skladište peska tamo za prolećne radove, imamo i izvođače koji rade i u toku zime. I potreban im je taj divni, sitni pesak koji vadite Jovan i ti i interesuje nas gde je taj čovek, je li skupio nešto od tog peska. Pa kaže, od kad je otišao za Crnu Goru, niti se javlja, niti je nešto nagovestio da će skoro da dođe. I sad ovi preduzimači onako zbunjeni, pa mislim, čekaj, s kim je on to otišao za Crnu Goru? Pa kaže, ne znam, sa nekim vašim zidarima, preduzimačima. I to je njima bilo malo sumnjivo, čudno, jer oni tačno znaju ko s kim radi i ko bi mogao da ode u toku zime da radi dole u Crnoj Gori. Jer u tim poslovima svi se znaju između sebe. I bilo je to njima malo sumnjivo, ali oni su onako slegli ramenima, doneli su flašu rakije za Jovana, ali ostavili su Ankici. I ona kaže, dobro da imam, kaže, da popijem kako bi se utešila što mi nema Jove. I otišli su ti preduzimači, Ankica je ostala i godinu dana je ona ubeđivala komšije, a i Jovanove rođake, koji su dolazili da pitaju šta je sa Jovanom, što se ne javlja,
što nije došao na ovu slavu, pa što nije došao na onaj praznik. I ona bi im pričala da je otišao za Crnu Goru da radi. U početku su oni to sve verovali. Međutim, vremenom njima to postaje sumnjivo. I najverovatnije da je neko od rođaka, a pretpostavlja se da je to možda i jedna od ćerki Jovanovih, prijavila to policiji. Ne u smislu da je otišla u policiju da prijavi nestanak, nego je rekla šefu bezbednosnog sektora da je njoj čudno što se njen otac ne javlja i što je otišao bez pozdrava za Crnu Goru. I da zapravo oni sada i ne znaju da li je on u Crnoj Gori ili ko zna gde. I sada taj policajac što je dužio taj bezbednosni sektor, on je pozvao Ankicu na razgovor i rekao joj je da ponese i sva svoja lična dokumenta. Naravno, Ankica je došla na razgovor kod policajca, ponela je svoju ličnu kartu i ponela je pasoš. I sada on je pitao gde je Jovan, kad je otišao, sa kojim preduzimačem je otišao, u kom su dole gradu. Sve je on to zapisao u onom svom tefteru i rekao je Ankice, sada ću da ti izdam i potvrdu jer privremeno ću da zadržim i tvoj pasoš. Nije dao obrazloženje zašto, ali rekao je, tvoj pasoš će ostati kod mene neko vreme. I Ankica je posle tog razgovora koji je bio u decembru mesecu 2008. godine, godinu dana posle Jovanovog nestanka, imala i razgovor u policijskoj stanici, a na osnovu Jovanovog odsustva, zapravo nestanka. I šta se sada dalje dešava? Ono zadržavanje pasoša koji je uradio policajac, odnosno vođa bezbednosnog sektora na kome su živeli supružnici Petrović, Ankica je nekako dobila crveno svetlo, odnosno upalila joj se ono lampica u mozgu i rekla je aha, i policija nešto sumnja čim je ovaj meni zadržao putne isprave. I šta se dešava? Posle tog razgovora niko više nije ni vidio Ankicu. Ankica nestaje. I niko nije znao gdje je Ankica. Tek sad počinje prava znatiželja gdje su komšije Petrovići. Nema prvo Jovana, a sada nema ni Ankice. Da bi posle nekoliko meseci od Ankičinog nestanka se javio Jovanov sin iz Beča i rekao je da je video Ankicu u Beču. Sada, to je došlo i do ušiju onog policajca koji je oduzeo Ankici pasoš. I šta se sada dešava? Policija je znala da je Ankica otišla ilegalno za Austriju. Da li je neko od njenih rođaka njoj tu pomogao, u smislu možda joj je obezbedio neki lažni pasoš, recimo rumunski ili mađarski, ja to ne znam, naš sigurno nije, jer Ankica odlazi i zaista se nalazi u Beču kod svog sina. Sada, Jovanov sin je saznao od nekih svojih prijatelja koji su znali Ankičinog sina da se ona navodno svom sinu poverila kako je imala neku žustru svađu sa svojim suprugom i da su se oni potukli. I Jovanov sin je javio nekim svojim rođacima da on sumnja da je Ankica zapravo ubila Jovana. I sada neko od rođaka, ili je to možda čak i Jovanova ćerka, to sada nisam siguran, ali neko sigurno jeste, odlazi lično u policijsku stanicu u Kikindi i prijavljuje Jovanov nestanak sa sumnjom da je najverovatnije Jovan ubijen. I to ni manje ni više nego upravo od strane svoje supruge Ankice Petrović, koja se trenutno nalazi u Beču. A s obzirom da policija zna da joj je oduzela pasoš, a oduzela je pasoš zato što je imala neku sumnju u vezi Jovanovog misterioznog odlaska za Crnu Goru, policija počinje da istražuje detaljno Jovanov i Ankičin nestanak. Raspitali su se oni operativnim vezama, najverovatnije i putem nekih depeša, da li je zaista u Ulcinu ili možda
u nekom dole drugom gradu. Policajci su sigurno proverili ta tražena gradilišta i na nijednom od njih nije radio Jovan Petrović iz Kikinde. Sve su oni to proverili i imali su sigurnu informaciju da se Jovan Petrović ne nalazi nigde na Crnogorskom primorju. A gde se on zapravo nalazi? Pa to je interesovalo i policiju u Kikindi, a bogami i više javno tužilaštvo u Zrenjaninu, koje je izdalo nalog da se početkom 2009. godine izvrši detaljno istraživanje porodičnog imanja Petrovića, koje se nalazi u ulici Vodice broj 5. I to se i desilo. Jednog aprilskog dana 2009. godine došla je policija, čitav jedan forenzički tim, došli su i vatrogasci, došao je i bager, došla je čitava tu ekipa koja je trebala da odradi razne vidove posla u tom dvorištu i krenuli su bagerom da pretražuju one jame koje su Petrovići kopali radi peska. I u jednoj od njih, koja se nalazila pored poljskog WC-a u dvorištu Petrovića, iskopali su bagerom ljudski kostur, koga su odmah spakovali u forenzičke najlon kese i poslali su isti taj skelet na sudsku medicinu u Novom Sadu kako bi se utvrdilo o kome se zapravo radi i na koji je način nastradao čovek koji je tu pronađen. I DNK analizom utvrđeno je zapravo da se radi o Jovanu Petroviću, o domaćinu te kuće, i kako su utvrdili tamo na sudskoj medicini u Novom Sadu, Jovan Petrović je nastradao od udaraca tupim predmetom u predelu glave i zbog toga je i nastradao. Sada, šta se zapravo dešava? Iz Beča stižu i detalji samog zločina. Navodno je Ankica ispričala svome sinu, a svoj sin nekom svom drugu, a taj drugi je rekao Jovanovom sinu da je Ankica tog dana imala svađu sa svojim suprugom Jovanom, da je on hteo da je opet veže tamo u dvorište kako bi provela celu noć i ona je uzela držalje za sekiru, bez znači onog sečiva. Jovan je znači kupio to držalje kako bi zamenio polomljeno od sekire i time ga je nekoliko puta udarila u predelu glave. Kada je Jovan pao mrtav, ona je istog stavila u kolica, odvezla ga je do one rupe gdje su kopali pesak, tamo ga je bacila, a posle je vilama preko njega bacila gomilu stajskog đubriva koje je bilo u blizini i kasnije je nabacala pesak i zemlju. I tako ga je konzervirala. On se nalazio na velikoj dubini. U toku leta niko nije mogao da primeti bilo kakav smrad, niti bilo šta. Što bi se reklo, sahranila ga je na tom mestu, u blizini poljskog WC-a. Godinu dana je Ankica tu živela i posle toga, kao što sam rekao, odlazi ilegalnim putem, na samo njoj znan način, za Beč. I sada, pošto je policija imala ostatke Jovanovog tela, znali su da je ubijen od strane supruge koja je u bekstvu. Policija i više javno tužilaštvo iz Zrenjanina izdaje Interpolu crvenu poternicu za Ankicom Petrović. Međutim, da li je Ankica Petrović uopšte bila u Beču na svoje ime i gde se sve ona tačno kretala, to je samo ona znala i njena porodica. Možda je otišla i u neki drugi grad, možda pod tuđim imenom i prezimenom, pretpostavljam najverovatnije rumunski ili mađarski pasoš, i možda ona nikada nije imala susret sa policijom u smislu legitimisanja, jer je najverovatnije vodila računa kojim se poslovima bavi. Sigurno nije išla da prosjači, sigurno nije se bavila krađom, možda se bavila nekim higijeničarskim poslovima sa
mađarskim ili rumunskim pasošem i kao Rumunka ona može tamo da boravi koliko god hoće, čak i ako je legitimišu. Najverovatnije je obezbedila i drugu dokumentaciju koja joj je potrebna, na ko zna koje ime i prezime, i Ankica Petrović uopšte nije imala nameru da se vrati za Srbiju i da joj bude suđeno zbog ubistva njenog supruga. 6 godina su policija i sudstvo tražili od austrijskih vlasti da isporuče Ankicu Petrović, međutim to se sve nije desilo do 2016. godine, kada je počeo sudski proces zbog ubistva Jovana Petrovića. Po članu 113. Ankica Petrović je suđena u odsustvu za obično ubistvo svog supruga. I sada, to suđenje je trajalo godinu dana, izneli su se tu razni dokazi, Ankica Petrović je u odsustvu osuđena na 12 godina zatvora. Međutim, nikada nije započela izdržavanje ove zatvorske kazne zato što se nije ni pojavila. Razne su glasine bile, te da je u vreme covida Ankica Petrović preminula u Beču, te da je otišla za Španiju, te da je otišla za Pariz, te razne priče su bile. Ali ono što je sigurno, ona se nije pojavila u Kikindi i nije odgovarala za ono što je počinila. Na kraju krajeva, policija je Ankicu Petrović osudila bez njenog priznanja. To rekla, kazala, tukao ju je muž, ona ga je udarila motkom po glavi nekoliko puta, pa ga je onda tamo zatrpala. To je sve rekonstrukcija i pretpostavka, ali njenog priznanja nema, ani tragova. Doduše, prošlo je i puno godina, sada će ove godine biti 19 punih godina od kada se desio ovaj zločin. Neko je sigurno uradio ovo. Ja lično pretpostavljam da je to zaista uradila Ankica Petrović, jer na kraju krajeva zašto bi ilegalno pobegla iz zemlje i zašto bi godinu dana prikrivala ubistvo svog supruga ako ga nije izvršila. Po sudskom ubeđenju ona je i osuđena na 12 godina zatvora, ali eto, i dalje je u bekstvu. Da li je živa ili nije, to samo znaju njeni najbliži članovi familije. Na kraju krajeva, oni takođe treba da znaju da prikrivanje nekoga ko je uradio ovako strašno neko delo, kao što je ubistvo Jovana Petrovića, isto može da snosi sankcije kao da ste saizvršilac u ovom krivičnom delu. Da li je naša policija i naše sudstvo tražilo i privođenje dece Ankice Petrović, to samo oni znaju, ja te informacije ne znam. Ono što znam, to je da je i dalje na crvenoj Interpolovoj poternici. Da li će se jednog dana pojaviti i odgovarati za ono što je učinila, vidjet ćemo. Bilo kako bilo, ona je i dalje u bekstvu. A ono što bi preporučio svim ljudima, to je da vode računa i da ne maltretiraju svoje žene. Jer nikada ne možete biti sigurni kako će na kraju ove mučenice i odreagovati. Ja ne pravdam ubistvo Jovana Petrovića, ali mogu samo da zamislim koliko je batina i koliko je poniženja ova žena pretrpela u svom braku sa ovim čovekom, kada je na kraju krajeva morala da uradi ovako nešto strašno i zbog toga je i osuđena 12 godina. Zato vodite računa, dragi prijatelji, kako se ponašate sa svojim suprugama. Supruge su za čuvanje i da se vodi računa o njima, a ne da se tuku i da se omalovažavaju. To što imate nekih problema na poslu i to što imate problem sa alkoholom, to nije opravdanje da tučete svoje supruge. Naravno, ne opravdavam ovo što je uradila Ankica, ali najverovatnije da je te večeri, kada je rešila da prekine ovu priču, šamar koji je dobila ili možda pesnica bio presudna kap koja je prelila čašu koja se punila čitavu deceniju u njihovom zajedničkom životu. I kamo sreće
da je Ankica Petrović prećutala ovu priču i ovu pesnicu i da je sutra dan onim pravim pasošem otišla za Beč kod svog sina i da kaže ja više ne mogu da trpim maltretiranje od strane svog supruga. Međutim, desilo se to što se desilo i da se nije desilo ne bismo imali ovako čudnu priču. A zaista je čudna i koliko je na vas ostavila utiske, ja sa nestrpljenjem želim to da čujem i pročitam u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas, dragi prijatelji, pozdravljam i puno vas volim.